A ja sada pozivam Donju da mi se pridruži na Bini. U osmišljavanju ovog kviza učestvovali su, kao što sam napomenuo, dr. Nenad Krajinović, koga molim da samo mahne, ustane, Dunja Sarafa i moja malenkost je dodala par pitanja, a mi ćemo sada da krenemo sa našim tradicionalnim kvizom. I to će otprilike da izgleda ovako. Znači, sve što vam treba za učešće u ovom kvizu jeste vaš mobilni telefon i molim vas da ga izvadite sada i da odete na adresu koju vidite gore na ekranu. Ta adresa je kahoot.it. I kada odete na tu adresu, ukucate PIN, a taj PIN je 9101311. Vidite ga također gore. Znači, skroz gore ga vidite. I tu će da vas sistem pita za vaše korisničko ime. I tu stavite neko korisničko ime. Pera, Mika, Laza, evo ga Romke je došao. Dobar dan Romke, evo ima još ljudi. Ajde, ajde, prijavljujte se. Nema vas valjda samo četvora u sali. E, super, znači sad ih ima, i bit će tu. Znači, ono, podelit ćemo nagrade. Nagrade su ovde, čekaju vas. Nagrade su u suštini hacking kitovi. Ovo, znači, prva nagrada je Android, Arduino robot. Druga nagrada je Raspberry Pi kit. A treća nagrada je Arduino starter kit. Tako da, bit će zanimljive nagrade. Ove instrukcije za prijavljivanje će da ostanu na ekranu do kraja kviza, ali ja mislim da vas nema 18 ovde, vjerojatno vas ima još. Tako da, samo da vidim, imamo mi vremena možda još par minuta za prijavljivanje. Je može da podigne ruku neko ko se još prijavljuje, čisto da znam. Aha, još uvek se prijavljuješ. A ne, ne moraš da downloadeš aplikaciju, odeš samo na kahoot.it i na toj bukvalno strani u brauzeru i bukvalno na toj strani ukucaš ovaj PIN. Ljudi koji nas prate preko streama mogu takođe da učestvuju i da se prijave, međutim, nažalost, nećete dobijete nagradu. Znači, nagrade će da dobije samo ljudi ovde u sali. Ako li kojim slučajem neko sa interneta osvoji prvu nagradu, nažalost morat ćemo da damo prvu nagradu nekom sledećem. Tako da ćemo, uprkos tradicionalnom dodeljivanju nagrada od trećeg mesta pa nadalje, krenuti sa dodeljivanjem nagrade od prve pa na dole. Ok, jel možete da dignete ruke ako se još uvek prijavljujete? Ako ne, onda znači da nas ima 27 za ovu igru, pa da možemo da krenemo. Jel' tako? Niko više nije u postupku prijavljivanja. Ne vidim ni jednu ruku. Šta? Ima neko? Nema. Ok, super. Ja ću sada da kliknem start i kada budem kliknuo start, to će funkcionisati ovako. Vidjet ćete pitanje gore na ekranu i vidjet ćete 4 ponuđena odgovora. Naravno, samo jedan odgovor je tačan, a tačan odgovor pritiskate na vašem telefonu. Znači, vidjet ćete, imat ćete 4, ekran će vam biti podeljen u 4 kockice i vi pritisnete onu boju koja je tačna. Znači, recimo, ako mislite da je tačan odgovor crveni, pritisnete crvenu kockicu. Ok, tako da mislim da ćemo da krenemo. Imate 15 sekundi za odgovor. Dobro, ovo je lako pitanje. Uf, imamo već 19 odgovora. Ako svi odgovorite pre vremena, onda ubrzava se kviz. Ok.
Eto ga. Dakle, SSH Secure Shell omogućava kriptovani udaljeni pristup serveru, verzije 1, 1.5 i 2, samo dvojka danas dovoljno bezbedno. Dobro, idemo dalje. Vidimo ko je najbrži bio Krle. Ok, idemo dalje. Dakle, koji algoritam obezbeđuje tajnost podataka u slučaju korišćenja VPN konekcije? A lepo je Dragan pitao koliko ima ljudi koji su eksperti za cyber security ovde. Vidjet ćemo da će ih biti u stvari. Samo nisu hteli da se jave. Ok, AES. Dakle, prva dva su hash algoritmi i poslednji algoritam za razmenu ključeva preko mreže. Idemo na sledeće pitanje. Ovog puta borba se zaoštrava. Treće pitanje je koji deo ključa se koristi za verifikaciju digitalnog potpisa? Dakle, pošiljalac je potpisao poruku svojim tajnim ključem i potpis može da se verifikuje samo njegovim javnim ključem. Dobro, idemo dalje da vidimo kako stojimo sa tabelom. Upa, imamo tu nove, mlade snage. Ok, dakle, koji standard definiše sintaksu za slanje zahteva za dobijanje sertifikata od CA servera? A neki se i dalje premišljaju. Uf, vidiš da je ovde bila drama. Ok, znači, PKCS1 je specifikacija RSA enkripcije. PKCS7 je sintaksa kriptografskih poruka. PKCS10 je specifikacija sintakse za slanje zahteva za sertifikatom. To je tačan odgovor na ovo pitanje. I HTTPS, naravno, nema veze s ovim. Ok. Koji metod se koristi za deljenje tajnih ključeva preko nesigurne mreže? Tačan odgovor, Diffie-Hellman. AES kripto algoritam, SHA hash algoritam, ASMTP protokol za razmenu elektronske pošte. Da vidimo kako stojimo sa rezultatima. Tabela kaže sledeće. Upeđa se ovde izdvaja. Ok, koja od Diffie-Hellman grupa danas pruža zaštitu koja se smatra minimalno prihvatljivom? Ali zavuko krajko. Ok, znači grupa 1 je algoritam koristi 768 bitni modul za rad. Grupa 5 algoritam koristi 1536 bitni modul za rad. Grupa 14, što je tačan odgovor, koristi 2048 bitni modul za rad i to je danas apsolutni minimum koji treba da se koristi ako želimo da smatramo da je korišćenje DH algoritma sigurno. Grupa 28 još uvijek nije izmišljena,
A postoji grupa 19 koja koristi 256-bitni elliptic curve algoritam i danas se smatra prihvatljivim nivom sigurnosti. Ok, Peđa je tu, ali ovo je gusto i dalje i neizvesno. Šta je port security kod mrežnih uređaja? Dakle, tehnologija koja se koristi na Ethernet switchevima, koja dozvoljava komunikaciju samo sa jednom poznatom MAC adresom, time se sprečava da se na dati port mreže priključi neki drugi uređaj. Ovo rešenje nije apsolutno sigurno zaštita, jer veliki broj uređaja dozvoljava promenu MAC adrese, čime se ovakva zaštita zaobilazi, bez obzira na slabosti, i predstavlja jedan od korišćenih metoda zaštite u mrežama. I dosta ljudi znala ovo, što je li za publiku kako imamo danas ovde, nije čudo. Ali neko ima strik, znači pecamo ga daje tri za redom. Dobro. Ok, šta se danas smatra najvećim pretnjom za sigurnost informacionih sistema? Jedno lako pitanje. I svi su znali. Skoro svi. Da, tu nema šta, to je, nema šta da se objasni. Kako se zove hakerska grupa koju predvodi Mr. Robot iz istoimene TV serije? Tačan odgovor, F-Society. Dark Army je takođe hakerska grupa iz istoimene serije koja se nalazi u Kini. Anonymous su globalna hakerska grupa. Ovih 14 koji nisu gledali Mr. Robot možda bi mogli da počnu. Ok, i dalje imamo neizvesnu priličnu borbu. Iz koje zemlje je došlo najviše DDoS napada u drugom kvartalu ove godine? Znači, to bi se reklo, tuku naši, ali tuku i njihovi. E, ko su ti njihovi? Da, najneočekivanije. Imamo jedan tačan odgovor samo. Dakle, Egipat je na prvom mestu, na drugom mestu su Sjedinjene Američke Države sa 8%, treće mesto Turska 5% i četvrto mesto Kina sa 4%. Sledeće pitanje, šta je sandbox? Nisam odgovorio ponavno. Koristi su cilju, dakle, provere nepoznatog programa pod uslovima koji sprečavaju sigurnosni problem sa ostatkom IKT sistema. Ok, Peđa se drži i dalje.
Kako se zvao malver koji je 2010. onesposobio centrifuge nuklearnog postrojenja u Natanzu? Ove na slici. Pa dobro je bilo. Dakle, Stuxnet. Stuxnet je otkriven 2010. od strane Kasperski laba i primarno napada SCADA sisteme. Postaje poznat jer je nanao veliku štetu iranskom nuklearnom programu. Zvanično nijedna zemlja nije priznala autorstvo za ovaj malver. Od 2012. se govori da je zajedničko delo američke i izraelske države kao jedno od prvih sajber oružja. Od ostalih stvari, Bad Rabbit i WannaCry su ransomware-i, a stara garda se sigurno seća I love you virusa za Windows operativni sistem koji se distribuirao 5. maja 2000. godine putem e-maila sa subjektom I love you. Okay. Peđa i dalje stabilno. Trajno brisanje podataka na medijumu za elektronsko čuvanje podataka koje sprečava naknadni povraćaj obrisanih podataka treba da se obavi u skladu sa kojom preporukom? Znači, po pitanju ja mislim da može da se dobije 1000 poena za najbrži odgovor, tipa ako trenutno odgovorite, tako da ovaj jedan odgovor može da preokrene ovu situaciju. Dakle, tačan odgovor NIST 888 revision 1. Puno ime je Guidelines for Media Sanitization. ISO IS 11801 je standard koji definiše pravila strukturnog kabliranja, tako da nema veze sa ovim. ITU TX 1211, Techniques for Preventing Web-Based Attacks i naravno Secure Eraser Protocol, izmišljen pojam. Da, ovo je bilo dramatično pitanje. E, sad u završnicu ulazimo. Eto, vidiš kako to možda se izmeni za tren oka, ali ovo je sad prava stvar, poslednja dva pitanja. Po zakonu informacione bezbednosti, kome telekomunikacioni operateri prijavljuju incidente? Što je sad za brze prste, što bi se reklo. Upa, solidno, solidno. Prema članu 11 zakona o informacijalnoj bezbednosti navodi se da telekomunikacijni operatori sigurnosne incidente prijavljuju RATEL-u. I poslednje pitanje, spremite se. Đorđe koji kreće u pohod svoj sa već 4 tačna odgovora i tu sad da vidimo kaka će da bude borba za prvo mesto. Ko će najbrže odgovoriti na ovo pitanje? Prema zakonu o informacionoj bezbednosti, ko je nadležni organ za odobravanje kriptografskih proizvoda u Republici Srbiji? U članu 20 Zakona o informacionoj bezbednosti piše Ministarstvo nadležno za poslove odbrane je nadležno za poslove informacione bezbednosti koji se odnose na odobravanje kriptografskih proizvoda. Čime smo došli do kraja naše kviza. E sad ja kad budem pritisao ovo, vi ćete na vašim ekranima vidjeti rezultate. I onaj koji na ekranu bude video da je prvi, taj će da dođe ovde po prvu nagradu i da mi pokaže taj svoj ekran. Dakle, Đorđe,
Evo našeg security eksperta koji nije hteo da kaže da je ekspert. Čestitam, čestitam. Prvo mesto, epic win. Najveća kutija, da, to je tvoja, odlično. Drugo mesto, Peđa. Bravo, Peđa. Dakle, drugo mesto. I treće mesto, LK. LK iz zadnjeg reda dominira. To je dakle to. A, ovaj... Čestitam. Da, da, ja sam prekinuo, okej, okay, detuje. I sad vas molim da popunite eventualno ovu anketu koju vidite na vašem ovaj ekranu, da li vam se ovo svidelo i tako dalje. Tako da to je bilo to ovaj, za ovaj naš tradicionalni kviz. Ima pitanja? Ne ima pitanja. Aha, da nas izvestiš o tome kako stojimo sa... može, evo. Oj, hvala Dunja na teškim pitanjima. Kako ti komentarišeš ovo? Je bilo u skladu s očekivanjima? Očekivali smo da će biti više stručnjaka nego što se prijavilo kolegi Pleskonjiću. Dobro. Hvala puno. Dakle, to je bio naš kviz, a sad Dušan sa rezultatima istraživanja male sondaže vezane za IDN email. Tako da, Dušane, go ahead. Pa, ovako, pre nego što Čika Sloba zatvori konferenciju, niste baš želeli da se igrate sa ćirilicom, pa mogu da kažem da je bilo 14 odgovora, i 10 njih, to je 71,4% je uspelo da pošalje mail, da primi 50% nazad moj odgovor i što se tiče email klijenata, koristili ste uglavnom Gmail i Outlook, što znači da iPhone nije popularan u Srbiji. Ok, eto. To je otprilike to. Ok, hvala Dušane, hvala svima vama što ste ostali do kraja današnjeg dana, treće RSNO konferencije. Pozivam vas da se, ako već niste, priključite našoj mailing listi gde ostajemo tokom godine u kontaktu, znači rsnog.rs. Ja se još jednom zahvaljujem onima koji su pomogli ovu konferenciju, a to su RNIC, RIPE NCC, SOX i Mainstream. I vidimo se naredne godine, a moguće i u međuvremenu. Prijetno.